pričaj im. Reci, malo štucam pa mi je teško pričati. Reci im nešto. Opet prdiš. Uvijek za Didu i baku prdiš. I za Tinu i za Kaleba. Pa da, ispričaj im, da. Bog Dida, Bog baka, Bog Tina, Bog Kaleb, Bog Damir. Reci im još nešto. Ha? Hoćeš im još nešto reći? Šta ćeš im još reći? Ha? Ništa više. Dobro, doviđenja. O, evo ga.